lisnata, a unutra kao pamuk. Tako je lepa, ukusna, a ovi listići su kao sunđerčići. Idealna je i za slave i ovako za svoju porodicu kad nam dođu i gosti. Ovdje imam 8 grama suvog kvasca ili oko 30 grama svežeg i dodat ću 250 ml mlake vode. Jednu kašičicu šećera i malo brašna da kvasac proradi. U nadošli kvasac dodat ću 50 ml ulja i 2 jaja. Promešamo i dodajemo brašno. Ja sam pripremila 500 grama sve ukupno i jednu punu kašičicu soli. Dodat ću i 100 ml mlakog mlijeka i ostatak brašna. Potrošila sam 500 grama za testo, ali ću da dodam sigurno još nekih 50 do 70 grama, jer je još uvek mekano, pa dodajemo pomalo i mesimo. Evo testo kako je mekano i treba da nam bude tako. Stavit ću u vanglicu samo na 15 minuta da malo odmori, a onda ćemo da radimo dalje. Sad je potrebno da testo podelimo na 12 malih loptica. Što više loptica, to je bolje. Oblikujemo male loptice pa sklonimo sa strane. Otprilike ih ovako odvojimo da nam budu slične veličine. Pokriću ih folijom i čekam samo 2-3 minuta kako bi se lakše testo razvlačilo. Sad ćemo svaku lopticu da razvučemo koliko to može. Što tanje, to bolje. Znači razvučemo ovako skroz tanko, sklonimo sa strane, pa ćemo tako jednu po jednu. Sad je najbolje da uzmemo papir pa da stavimo prvu koricu lepo na sredinu. I sve radimo na papir, a onda samo prenesemo u tepsiju. Ovdje sam pripremila 100 grama otopljenog putera, može mast. Po pravilu ova pita se pravi sa domaćom mašću. Može ulje, margarin, znači šta god vi volite. Premažemo preko cijele kore. 250 grama sitnog sira. Ovo je mlad neslan sir, pa stavimo pomalo na koricu ovako. A onda stavimo sljedeću koru. Lijepo razvučemo. To je jedna predivna starinska pita, to su pravile još naše bake, naše majke. Samo ja pamtim da je moja mama koristila domaću mast, a sve drugo je isto. Lijepo razvučemo i uvek spajamo ovako krajeve. I prstima malo, opet premažemo, opet malo sir i tako ređamo 12 korica. Ja stavljam ovako svud pomalo, nema potrebe da se mnogo stavlja. I tako ćemo da ređemo sve jednu na drugu i što tanje korice, ova pita je sve lepša. Kad se to bude ispeklo, nema ništa slađe. Evo i posljednja korica je gotova. Meni je puno lakše ovako sve da ih razvučem. I onda samo ređamo. Malo razvučemo dodatno koricu. Evo i posljednja korica. Sad ćemo rukom lepo da je spustimo dole kako bi se i ove ivice korice spojile. Znači uvijek pritiskate ovako na dole i ova pita treba da nam bude dole skroz, ne sme da bude debela, nego tanka. Zato koristite veliku tepsiju, ja koristim od 33 cm. Sad kad sam je spustila skroz dole, sad je potrebno da je isečemo.
Možete sa nož ili ovako ako imate ovo oštro kao ja, pa na sitne kockice. Bolje je ako imate ovako ovaj oštar nož, pa površinski, znači ne idemo skroz do dna. Evo ovako. Puno je lakše ovako sa papirom da se prenese. Sad ću da je pokrijem krpom i čekam 15-20 minuta da naraste, pa ćemo da je premažemo. Ovdje imam 2-3 kašike običnog jogurta. Premažemo, posipamo susamom i pečemo na 200 stepeni oko 30 minuta. Pekla sam je 35 minuta, taman se sad malo prohladila, sad ćemo da je izvadimo na dasku. Tako je krckava s polja, kao žužu pogača. Ima ove predivne korice, lisnata, a unutra kao pamuk. Sva je slojevita, kao što vidite, listići tanki, s polja hrskava, a unutra lisnata, punjena sirom, jedna predivna pita starinska ili pogača, kako god želite da je zovete. Ovo je recept od davnina, pravili smo sa domaćom mašću, a ovo je sa puterom, pa je sad meni tako ukusnija. Ali verujte mi, sa mašću je jako lepa. Tako je lepa, ukusna, a ovi listići su kao sunđerčići. Ja sam sigurna da ćete da probate po mom receptu. Idealna je i za slave i ovako za svoju porodicu. Ja verujem da svako voli. Uz ovo vam stvarno ništa ne treba, paradajz ili kiselo mlijeko, ajvar. Lepota jedna. Pišite vašoj Aurori ako budete probali ovaj moj recept. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.